A ti spavaš do podne. Nećeš da ideš u školu, škola pred nosem, 10 metara, ne ide u školu. Nećeš da izađeš nigde, spustio si roletne, ko da si ukrao krompir neki. A tražiš pare za džeparac i hoćeš da ideš na more sa društvom, na ekskurziju. A mrziš roditelje. Kako ti nije sramota? Budalo jedna, kako si glup. Koliko si odvratan, bre. Pogledaj se u ogledalo. Ko si ti, bre? Ko si ti da sudiš roditeljima tvojim koji su te rodili? 9 meseci te majka držala u stomaku. Kako ti nije sramota, bre? Pa Bog će ti suditi, bre. Ma ne Bog, nego sam ćeš sebi da presudiš koliko si... A šmrčeš, a? To radiš, a? Nećeš kupiš burek sebi, kao da kažeš roditelje, hoću 500 dinara. A za drogu imaš pare, za to imaš, Što? Što ne uzmiš čaj od nene? Nego smrćeš drogicu, brate. Znači, stižemo ispred mesare Kalik, pošto je sad već koliko, 7, pola 8, vreme je za večeru, moramo nešto da jedemo. Sumrak je, ali moramo da jedemo, brate. Ko je gladan, neka dođe u mesaru Kalik, brate. Jedemo ćevape, ale, jedemo ćevape. Klizio je tramvaj kao sanke, kad smo krenuli do Palanke, severac je duvo hlada, pa ko ne bi bio gladan. Evo ćevape, brate. I kupus salata. Mi smo až daje, proziremo sve. Upojiš ovaj ćevap po minutu, brata. Gurmaluci. Najnoviji specijalitet. Ako žena ne zna da vam kuva, dođite u mesaru Kalik i naručite ćevap. Ne mora žena ni da zna da kuva. Nek zna da vodi ljubav, ali ne mora da kuva. Ne mora da sprema ćevape, brate. Nikad jedu, brata. Kad si ti čuo džedaje da psuju? Nikad. Vi psujete... Neće dobiti kupus. Ko psuje neće dobiti kupus. I neće dobiti kutlje piva. La. Samo gas, a? Vozimo ovaj Ford iz... Ale, ovdje ti je gas. Prvi? Da, prvi. A ovo u sredini je kočnica, ali imam ja kočnicu, držim za svaki slučaj. Dobro, neću ja puno, Ajde, puštaj polako, plačivo i tako da. Kale, smo spremni. Šta smo rekli, pritiskamo hvačilo. Hvačilo do kraja. I onda samo malo... Ubačeno je u prvu brzinu. Samo, znači, malo... Ispravljaj volan i kreći. Ispravljam volan. I puštam hvačilo. Kreći. Evo, kao što vidite, krenuli smo u prvu dimenziju. Samo lagano, Kale. Ne treba žuriti jer najbolje... Uvek kad je prvi put, treba ići lagano. Postavlja se pitanje, da li su ljudi od nervoze grizli ovo jeli ili je zub vremena? Da li je čovjek ili zub vremena načeo ove stubove? A onda, analizirajući ovaj prostor, uočit ćemo da ovdje ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kvadrata. I ovam 8 kvadrata, to je 64 kvadratića. Što znači da ovdje imamo stambeni prostor od 64 kvadratića gdje može da živi 4 mala patuljka, četvoročlana patuljasta porodica. Evo ga. Čumurko, brate! Grill! Brata! Fina roštilj da idete sada kad je leto, a ne da sedite u kućama za kompjuterom. Isključite struju i posvetite se prirodi.